Dugo je prošlo vremena od kako niste radili subotu. Ili šest ili sedam subota. Nisam sigurno. Šest ili sedam. Da li vam je nedostajalo? Kako nije, normalno sad da bi nedostajalo. Ali ne puno. Radilo se kući. S obzirom da je danas kiša, to ne sprečava naše sugrađane da dođu na pijac i da kupuju. Vidim da je velika gužva. Šta najčešće traže i da li su se cene promenile u odnosu na prethodni period? Pa nisu se promenile cene. Cene su standardne, kao što ide ovih dana, kao što je bilo tako i sada. Prodaje se 150 dinara, krasa 150 dinara, šargarepa 60 dinara, tikva 120 dinara, luk 70 dinara, mlad krompir 200 dinara, kupu 60 dinara, karfiol 200 dinara, tikvice 120, spanaj 150, paprike 250, brokoli 200 dinara, lukas 30 dinara, ročica 30 dinara, to je to. Šta najviše traže sugrađani? Uglavnom sve. Glupo je da odvojimo nešto, uglavnom sve ide, ne. S obzirom na celokupnu situaciju, da li očekujete povećanje cena u narednom periodu i kako leto očekujete? Pa znate šta, ja očekujem neki pad cena, što je normalno, to je normalno, to će da bude pad cena, možda bude malo skoka na šargarepi, jedino to, krasa će da bude u padu, luk isto u padu, opet zavisi od vremena. Kako vreme utiče na povrtarske kulture? Pa za sad utiče dobro, znaš, uglavnom to sve u plastenicima, znaš, mi što radimo, to je u plastenicima, to za sad je dobro. Malo se mučila velika temperatura ovih dana što je bila, sad je već ovo bolje malo da ne vuče biljku i zarasti. Koliko često dolazite na Aranđelovački pijac? Nisam, samo sad što nisam smeo, inače prvi dan posle mesec dana, mesec cipu. Ali nije lepo, treba se pokrije koliko bilo. Da li su cene pristojne? Dobre su, dobre su cene. Kolika je muka dok se dotera, dobre su cene. Ovo je prva subota posle dugo vremena. Nisam bio od ceo mart. Eto sad prvi put. Ili vam nedostajalo? Pa dobro, jeste, ali šta ćemo, više sila. Rade iz Belosovaca je stalni prodavac na Aranđelovačkoj pijaci. Danas prodajete rasad. Kakve su cene i kako je interesovanje? Pa cene su iste, prošlogodišnje, znači 5 godina se nisu menjale cene. 50 dinara struk, 50 dinara dva struka ove naše domaće sorte. Ima paprikat je 6-7 dinara struk. I djeluju tako solidno, uzimaju, plaše se korone na jesen, pa imaju u svojoj bašti sigurnije. Koliko subota već niste bili ovde na Aranđelovačkoj pijaci? Ovo je prva subota posle možda mesec i po dana. Pa, boga mi, nisam bio ovdje se nas. Od zimus kupus, ja kad prodam kupus, ja posle zimi i ne pijačim. A inače, prva subota, prvi vikend. Kakav je osjećaj? Pa, lepo. Ja volim dolazim u Aranđelovac, znači, i kad zimi ne pijačim, ja dođem makar 3 puta nedeljno u Aranđelovac. Kako uspevaju jagode u Belosavcima? U plasteniku i na otvorenom uspevaju dobro, ako se rade. Ako se rade dobro, onda uspevaju dobro. Koliko ste posadili jagoda ove godine i kako ide prodaja? Ja imam 7 plastenika jagoda i imam na otvorenom 25 bankova po 70 metra. Kako ide prodaja? Ide dobro. Ide dobro, cena je 500 dinara kilo. Iz plastenika, na otvoreno će stići za 10 dana, znači će da stigne, ako bude lepo vreme. I tako, zadovoljan sam. Da li je teško gajiti jagodu? Boga mi jest. Posla mnogo. Posla mnogo, ima oko jagoda, ali se isplati. To je prva para, proleće stiže i ima dobru cenu uvek. Kakvog su ukusa vaše jagode? Te su zrele. Sorta kleri. Ima mladi krompirići, ima krastavci, ima paradajz, ima crni luk, tikvice, kupus, domaća jaja. Danas trenutno. Cene, mladi krompirići su 250, krastavac je 200, paradajz je 150, veza luka je 50 dinara, 150 su tikvice, 50 je kupus i jaja su domaća 15 dinara. Vidim ovde i zelena i bela i žuta jaja. Zbog čega je to tako? Domaće kokoške tako nose to samo se, baš smo malo prepričali s jednom gospođom, samo se to tako
snese zelena, neka nosi zeleno. I sad, iako naležemo ponovo, ona ne znači da će tada nosi zeleno, nosit će bijelo ili žuto. Takve su domaće kokoške. Jeste li zadovoljni prodajom, s obzirom da je kiša i prva subota koju radite posle dužeg vremena? Meni je prva subota i u ovoj godini, uopšte kako sam počeo ove godine da radim, kako sam izašao na pijac, onako, pomalo ide prodaja, nije nešto, ali nadamo se da će biti sad Đurđevdan ide, pardon, i bit će valjda nešto.